I pozdrav gameri, dobrodošli u novu epizodu na mome kanalu. Danas ćemo igrati Hunger Games na Minecraftu i evo, mislili smo krenuli, ali nismo. Evo sad ćemo skoro krenuti za nekoliko sekundi. Dakle da, nisam dugo snimao klipovi, ne znam da će sad biti redovni, prostite. Još koristimo na moji skina, upravo prati. Dakle da evo, i krenuo, a nije, živamo ćemo krenuo. Ajmo staviti, znači on će zvaći još bez dva, ovo je neka mapa za borca. Igrao sam jednu. Krećemo, evo nas. Pekamo natrag. Idemo nazad. Mislim da znam ovdje ruku neku. Ne znam, ali davno smo ovo igrali. Trebamo ljudi da smo počeli da snimimo. Ja, vidio je pa imamo i obu. Mračnu sobu. Imao sam craft, znači to je jako dobra šansa za to što ćemo moći imati jako dosta. Ajde, bajo, da ovdje, ne hoću često, da sam znao ovdje jednu rutu. Ne nam treba ovdje, evo ovdje neki luk. Dobro, ali imamo opet neki mač. Da bi ovaj čovjek bude čest, ako ga nisu skloni. Da jesu, koji to ne valja je. Tako neko iznervira glavu pilukomima, bajo, znam da su ovdje bili često. Dobro, to. A ljudi koji sad ne. Upravo ovdje, to mi kaže malo bolji mačiš, to mi se sviđa. Malo rani, definitivno rani. Sad moram ovdje da to gledam sliči. Ovako. Ali ništa, ovdje ovako da popodanim. Put je srovi. Što pol dosta jako često ima unutra, ne isto vidimo unutra. Ću ovdje prvi da napravim. Čekaj, kao ovo se bio čest. Sad sam joj, idem mi možemo napravimo metalni mač, koji će biti jako dobro. Znači malo jače te stvari. Znači da ne ono, znam kad si jednom igra nisam znao rutu, umro sam. Od hrane, a moj drug koji je znao rutu, on jedni pa moram tako reći. Nema izgleda. Gledamo je ova magla. Pokušat parkour i uspjeti. Kao ljudi došli u centra. Crafting table. Gdje mi je, evo ga. O, fuck, neko će me ubiti. Ubit će me. Će biti jako loše. Ne možeš da me ubiješ. Please. Jao.
Kupo, ba ovo je nemoguće. Kupiti, znam bre. Da ljudi ovo pokušao pola sata. Nemoguće. Da, opet se to sam. Ja nisam ući. Napiti dosta. ali dobro, inače dobra ova tastatura što sam kupio. Evo ga, dobro, našao sam. Samo što sam se zaglavio sad, ali to je dobro, nisam. Čekaj da me neko ne prati slučajno, pa baj da me prati, odvalio bi ga s ovim mojim mačem. Joj da, malo pre sam igrao na ovoj mapi, jako je dobra. Znači znam, ovdje je dosta ruta, ovdje ima jedan dole, tamo jedan chest, ali mislim da je pokupljena, ajde pa da pretrk, to jest nećemo, mrzim, nijem ja sad tamo, mislim da ovdje ne može se popne, ne znam, ajde da pokušamo. Ajde bre čoveč, nemoj to da radiš, ne može, ne mogu ja ovdje se nešto baš lepo popnem. Dead match, bajo moj, gdje me nađe sad. Sine, idite vi se porokajte, ja ću posle. Vidi ka pajvan, što si krenuo na mene? Da li me zezaš, što man kad se došao napravi mač? Sine, i ti napadni curu. Pa ću ja posle da uskočim, ajde, cepi tamo. Jebem ga u dupe, ima onaj metalni mač. Begi. Begi, curo, ti da nas ubije. Kad oni tamo porokaju, ja ću posle da uletim, ko što bi rekao Serbijan, ja ulećem, ko zlapeta puška. Cepaj ga, a daj ba ovaj nosi, ima hak, 100% huzuni. Husambada. Pa evo, pa nije fair kad imaš hak. Ne može, ne imaš hak. Ne može, imaš hak. Ja mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode.
Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!